Put bez trotoara samo je jedna od teškoća deci i roditeljima kada dolaze u Maradičku osnovnu školu Branko Radičević. Inđijsko javno preduzeće Inđija Put pre nekoliko dana počelo je izgradnju parking prostora kako bi se olakšalo pre svega roditeljima koji dovoze decu u školu. Mislim da je bilo krajnje vreme da se to uradi, bit će fantastično što se tiče deci, što se tiče nas kao roditelja. Većina roditelja nema gde da se parkira kad dođe ovde, tako da mislim da je prava stvar što se toga tiče. Kako saznajemo, bit će izgrađen moderan parking prostor sa obeleženim mestima za parkiranje, što će u mnogome olakšati i zaposlenima u školi. Mogu da vam kažem da će nama puno značiti. Zaposleni u ovoj školi dolaze sa raznih teritorija, tako da dosta će nam značiti jer do sada nismo mogli ni sneg da očistimo. A što se tiče učenika, meštani sela znaju da duž cele ulice nema trotoara i da će mnogo značiti rekonstrukcija ove ulice i postavljanje ograde. U javnom preduzeću Inđija Put kažu biće asfaltiran i obeležen parking prostor, asfaltiran deo ulice Žarka Zrenjanina i postavljene ograde u blizini škole.